Zaposleni i penzioneri specijalne bolnice Merkur u Vrnjačkoj Banji sa svojim poslovnim partnerima i predstavnicima medija 13. januara obeležit će završetak stare i početak nove poslovne godine. Direktor specijalne bolnice Merkur, magistar dr. Dejan Stanojević, je u obraćanju naglasio da je iza ove ustanove jedna uspešna godina. Evo, drago mi je, hvala što ste došli danas sa nama, sa mnom i sa nama da se malo pohvalimo. Pa, predno 10 godina smo mi rekli da je ovo dan naše firme i iz tradicije je postalo da se zaista puno prijatelja odazivaju. Meni je prije svega sreće i zadovoljstvo što smo danas svi zaposleni, svi penzioneri, svi poslovni partneri dolaze da obeležimo prošlu godinu, da malo na našu sreću kažemo da smo uspeli iz prošle godine da izađemo uspešno, a u isto vreme da se provedemo. I ovo sunce pokazuje da je i ono nas prati i da ovi lepi trenuci koje smo zaista zaslužili, pre svega svi zaposlenici Merkura pokazali su da želimo u Vrnjačkoj Banji da pokažemo da kada puno radiš i kada puno radimo i kada puno ulažemo energije, to se vrati. Ne samo na zadovoljstvo naših zaposlenika, nego pre svega na zadovoljstvo naših gostiju, klijenata, pacijenata, kako god da ih nazovemo, jer danas ima 320 gostiju u Merkuru i to je zadovoljstvo mene kao direktora i svih zaposlenika da možemo da kažemo da smo u prošle godini ostvarili nekih 5-6% više noćivanja nego prošle godine, da smo na nivou Srbije, kada smo skoro u udruženju banje i RH centara pričali da je značajan pad broja noćivanja, broja gostiju, Merkur i dalje ima uzlaznu putanju i to je ono što smo mi uspeli da uradimo ove godine. Naravno, postoji puno želja, puno ambicija, ali mi smo uvek realni i mogu da kažem ja i zajedno sa svim kolegama smo rodoholici i puno radimo. Nama je glavni proizvod medicina i pokušavamo da iz te medicine izvučemo sve što možemo. Danas imamo preko 30 gostiju iz Rusije koji su došli ovde na naše nove pakete, na centar medicinske estetike, na selfie pakete, na sve ono što gosti iz inostranstva žele da dožive u Srbiji, u Vrnjačkoj Banji, da samim tim i u Merkuru i zaista mogu da se pohvalim da smo dobro radili prošle godine i nadam se da ćemo tako nastaviti i u ovoj godini. Koliko je teško biti lider na tržištu u ovim vremenima čuli smo od direktora ove ustanove, ali i obećanje da će ovu titulu ostvariti i u ovoj godini. Strašno je teško. Vaše pitanje je toliko ozbiljno da zato što se smijemo ne pokazujemo da smo neozbiljni, nego i ovih 5-7 dana kada smo odmarali i juče na kolegijumu kad smo seli da napravimo plan u ovoj godini, vidjeli smo da imamo puno obaveza u ovoj godini i da ako želiš da budeš lider, moraš da budeš previše zauzet, previše ozbiljan, previše odgovoran i ja uspevam sa svojim saradnicima da i tako i u ovoj godinu ulazimo i nadam se da ovo lepo vreme i ovaj pozitivni energija koju svi mi imamo i koju ja pokušavam da prenesem na sve svoje saradnike će nam stvoriti obavezu da budemo lideri u 2015. godini. 2014. godina je bila jako uspešna za ovu ustanovu. Ko želi da bude uspešan mora da dano-noć misli na napredak i razvoj. Specijalna bolnica Merkur predstavlja poseban spoj znanja i iskustva starijih i pokretačke energije i entuzijazma mladih, koji ovoj ustanovi omogućavaju da bude lider zdravstvenog turizma regiona. Kada smo pravili analizu baš 31. januara, kada smo bili srećni što smo uspeli da izađemo uspešno u ovoj godini, uspeli smo da pre svega svim zaposlenicima dajemo platu u dan. Uspeli smo da svi oni budu zadovoljni svojim primanjima, uspeli smo da uvedemo 10% stimulacije, da se ne oseti ovo što smo obavezni da 10% vraćamo državi. Uspeli smo da damo i božićnu čestitku svim zaposlenicima, uspeli smo da vratimo goste i pacijente već 5. 6. januara, danas kao što sam rekao imamo preko 300 gostiju, znači to je prvi korak koji smo zadali sebi. Naravno, ko želi da bude uspešan mora da dan noć misli na napredak, na razvoj i evo Vrnjačka Banja to zaslužuje. Ogroman broj gostiju je došao danas, gosti iz Crne Gore, gosti iz Beograda, gosti kao što sam rekao iz Rusije, gosti iz celog regiona, svi poslovni partneri koji će večeras biti sa nama pokazuju da je to dobra priča i nadam se da ćemo nastaviti u tom pravcu.
Na zajedničkom sastanku zaposlenih u ovoj ustanovi napravljen je plan za 2015. godinu, a sve u cilju još uspešnije godine od ove prethodne. Kada smo opet sedeli 31. januara i kada sam svojim zaposlenicima rekao da u 2015. ćemo pokušati još više. Oni su rekli, doktor direktore, ja sam rekao, pošto će biti godina, kao što je rekao i naš premijer i naša vlada, da će biti mnogo teška, da će biti puno restrikcije. Mi smo rekli, ta godina će biti godina investicija. Otvorit ćemo u 2015. i to je jedan od najvećih uspeha ekonomski blok koji je jedan od divnih novih sadržaja od 500-600 kvadrata, gde će biti novi ekonomat, nova perionica, nova peglara, gde će uspeti da sve zaposlenike koji provode zadnjih 30-40 godina u podrumu bez prirodne svetlosti i prirodnog vazduha izađu u nove prostorije. A ja se nadam u maju, junu, julu, avgustu ove godine krećemo sa sanacijom i izgradnjom nove Romanije ili nove stare vile Splendor, Vrnjačani to znaju šta je, da napravimo novi objekat sa 4 zvezdice, da odazovemo se zahtevu gostiju koji žele da imaju full sadržaj, a ne pitaju za cenu i ja mislim da ćemo ove godine krenuti u tu veliku investiciju, naravno i sve ove tekuće održavanje, pre svega u medicini, ali u lepim sadržajima i mislim da ćemo ove godine biti još uspešniji. Svi oni koji žele razvoj i uspeh Merkura i Vrnjačke Banje večeras će zajedno sa ovom ustanovom krenuti u ambiciozne planove za 2015. godinu. Mi smo imali sreće pre 10 godina, bukvalno je pre 10 godina počela proslava Srpske nove godine, pravoslavne nove godine, to je današnji dan i nadam se da ćemo u pomoć svih onih koji žele razvoj i uspeh Merkura i Vrnjačke Banje uspeti da u pravoslavnoj novoj godini večeras, a i narednih dana krenemo u ove ambiciozne planove kao što sam vam i rekao. Na proslavi se očekuje vesela atmosfera, slavit će se do ranih jutarnjih časova, a svu svoju pozitivnu energiju zaposleni će preneti i na ostale goste i pokazati im koliko zajedništvo vlada među svim službama.